Istorija se ponavlja. To je rečenica koju smo čuli mnogo puta. Ali ako možemo da utičemo na nešto, onda se neke stvari ne bi ni ponavljale. Bar ne u meri kao što je bilo sa poplavom u Srbiji proteklih nedelja. Gde je i ko zakazao, ne možemo sa sigurnošću da tvrdimo. Ali jedno je sigurno, sami smo najviše krivi. Kiša pada i padaće. Na to ne možemo da utičemo. Ali kada prođete kroz Srbiju, ne samo poplavljene delove, i kada vidite da su kanali za odvod zatrpani đubretom, šutom, šibljem, upravo ti kanali koji treba da ublaže dotoke vode i poplave, oni nisu u funkciji. E, baš zato smo sami krivi. Jer kada ne bismo čekali druge da urade posao za naše dobro, onda ne bismo dolazili u situaciju i viđali slike kakve smo videli protekle nedelje. Zar ništa nismo naučili posle tragedije u Obrenovcu? Zar je moguće da nismo kao narod, nacija, zemlja u stanju da sprečimo takve katastrofe? Dok se sami ne promenimo, ne možemo ni očekivati promene oko nas. Proteklih nedelja ponovio se scenarij od pre dve godine, kada su Srbiju zadesile velike poplave. Iako je vanredno stanje prekinuto u utorak, najveći poplavni talas u nekim delovima Srbije očekuje se ovih dana. Iz korita su se najviše, sudeći prema pričama, izlile reke Ibar i Zapadna Morava. Na ušću Ibra u Moravu došlo je do velikog prelivanja i potapanja ne samo plodnih oranica i livada, već i veliki broj domaćinstava koje se decenijama nalaze u blizini ušća ovih reka. Izgledalo je strašno. Strašno, ne ponovilo se nigde. A s obzirom da nas je svuda ovako zadesilo, teško je pričati o tome. Ne mogu biti sebična da kažem da je samo nama teško. Ali niko nikog ne razume, znate, kad dođe do ovde, svaka gleda sebe. Bedem koji je trebalo da posluži za odbranu naselja, lokalna samouprava je počela da gradi 5 dana pre poplavnog talasa, a pošto nije urađen i završen, njegova funkcija je izostala. Da li nas vreme nije naučilo? Da li nismo sposobni da sami odreagujemo i da sprečimo ovakve slike i dešavanja? Da li je moguće da nas ne pogađaju ovakve ljudske sudbine? I to nikad nikom nije palo na pamet da se pravi ljudi bedem, a neće da pričamo sad tu šta tu treba još da prođe. I taj kanal koji postoji tu, taj Čađavac, on znate koliko se očisti? Onoliko koliko se snimi i doviđenja, pakuju se mašine i ide se dalje. Ostaje baruždina koja se stalno puni i nikad se ne čisti. I tu gore postoji kanal koji ulazi u Moravu, od transporta isto koji izliva, isto mi tamo imamo imanje. Isto i on kad počinje da izliva, evo ga, on ide puni, tu prelazi preko puta i to. Da vam kažem i ovo, svi su kanali zarasli, ljudi su tako pametno uradili, kad je prošla kanalizacija i asfalt, svaki je svoj kanal začepio, udario ćupriju i njemu je lepo. Sad kad je izašla Morava, od nekud smo mi krivi, aman, mi samo Bogu dušu dugujemo, ljudi, nikom ništa. Za 44 godine koliko žive u svom domaćinstvu, porodica Dukanac je iskusila sve. Na sve je delovala priroda, ali ljudska ruka nije sprečila, iako se prema rečima ove ogorčene žiteljke Kraljeva moglo mnogo toga sprečiti. Ovde sam doživjela svašta i izborila sam se. Mnoge stvari sam smatrala, pa to je život, sve mora da se nosi, ali ne možete se nositi sa ovolikom vodom. Da vam uđe u kuće i da vas istera, iz koloseka života i da ponovo se vratite u taj normalan tok da živite, to je strašno. Voda je napravila zlo. Evo tamo, to je se sad malo sleglo, recimo, mi smo tamo junad ono prebacili pomoć ljudi, normalno na te bale sena i to. Pa sve, pa evo vidi se onamo, vidite ono, gde je mokar beton, ona i to. Krupna stoka je ostala vezana sad, isto kao što i onda, ali smo sitno izbavili u poljoprivrednu školu. One su za sad sve dobro, samo su smanjile znatno mleko. Znate kako, kad pada noć i nema struja i ti više faktički blokiraš. Ideš negde uz pomoć sveće i to, eto tako. Vredni i radni ljudi.
Dragica zajedno sa suprugom brine o više od 70 grla krupne stoke, muznih krava i junadi. Nekoliko desetina sitne stoke nije lako, radi se. A kako kaže naša sagovornica, najsrećnije je što je podigla decu i od njih napravila časne i poštene ljude. Od svega najviše ceni što je duša puna, a na borbu i preživljavanje je navikla. Mi se borimo, po tri puta smo mi znali da oremo i sejemo i opet nešto imamo. Tamo je zemlja plodna. Nema šta. Od tolikih šteta po imanju. Nikad nismo išli u opštinu da tražimo ništa. Nikad. Pomiriti se sa sudbinom i gurati dalje. Zaključak je Dragice i svih žitelja potopljenog područja. Ljudski faktor je opet učinio svoje, jer iako postoje metode i načini da se spreče ovakve katastrofe kroz koje smo već prošli, ništa nije urađeno da se to spreči, da se ponovi, jer očigledno su neke stvari prioritet umesto života srpskog seljaka.